Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje, najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi show Bliz. Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli. Večerašnja gošća je neko koja je gostovanjem kod nas dve digla veliku prašinu. Ona je neko ko svakim svojim pojavljivanjem izazove dosta komentara i reakcija. Osvojila je vaša srca, a osvojila je i srce jednog od beogradskih najžešćih momaka, kome je nedavno rodila i drugog sina. Često na meti osude zbog odnosa sa 20 godina starijim Kristijanom, ona je postala glava porodice. Ako sad zatrudniš, pazite sada. Ja verovatno bih i veštarki kukove morala da ugradim. Jako vezana za porodicu, ispričala je jezivu priču o bolesti svog brata. Svoju karijeru zamijenila je porodicom i ulogom majke. Šta je bilo na porođaju? Toliko sam se uplašila, znači uhvatila me paranoja da ću da se ugušim. Toliko sam bila ošamućena, jedva sam videla dete. I odjednom sam krenula se ledim i hladno i čujem da su rekli hipotermija. Kako se nosi sa glasinama o svom suprugu Kristijanu Goluboviću? Koja je težina tereta biti majka dvoje dece, jednog od najvećih beogradskih donova 90-ih, kada je i sama rođena 90-ih? Vi gledate Show Bliz sa Kristinom Spalević. Ostanite uz nas. Dobroveče, poštovani gledalci. Kao i svaki subote u 18 časova, mi vam spremamo specijalne goste, a večerašnja gošća je prvi put nakon porođaja kod nas u Show Blizu. Kristina Spalević, dobrodošla. Bolje vas našla. Čestitam vam na novom studiju. Prelepo je. Jedva sam čekala da vam dođem. Za malo da dođem dan pred porođajem. Što bi rekli mediji i oni bombastični naslovi iz porodilišta kod nas u studiju. Za malo pre porodilišta i iz porodilišta. Da, mi smo se dogovarali pre da dođeš, ali neke lepše stvari su se dogodile. Bila sam malo prevelika da bih sela verovatno u ovu fotelju. Bila si dupla. Inače, najava je turbo. Turbo. Da, kako si? Hvala Bogu da ne ureknem, nemam ovdje drvo, nemam da kucnem. Kucnut ćemo u fotelju. Hvala Bogu, super. Super stvar. Super, super, super. Izgledaš prelepo i mnogi su komentari kad si ušla generalno na televiziju, a to je da si se podmladila. Znači mnogi da kažu, rodila Kristijanu dva sina, sad zvanično imaš troje dece, tačnije tri sina. Dobro, u pravu su. U pravu, je li? Koliko ti je teško? Ali ti Kristijan pomaže? Kristijan me je toliko pozitivno iznenadio. Mislim, generalno pomagao mi je i sa kostom, ali meni to nije bilo zadovoljavajuće. On je stalno pričao, jeste mi on pomagao i za jednog muškarca, sigurno da jeste, ali sad baš mogu da kažem da smo onako ravnopravni i da mi baš pomaže. Možda zato ja izgledam ovako bolje. Stvarno, izgledaš super. Izgledaš naspavano. Da, naspavano, upravo isto vreme. To mi svi kažu, mada ovih dana mi se dešavalo da ustanem i ne naspavana i kao izgledaš kao da si spavala 100 sati, što nije slučaj, ali ne žalim se, dobro je. Ne žališ se, ali tako. Moramo da se odmah osvrnemo na te aktuelnosti. Ti si se porodila skoro sa carskim rezom, ali tako, drugi put. Da se malo osvrnemo na taj moment da si ti zatrudnila odmah. Znači, posle prvog porođaja odmah. Koliko je prvi put se porađala isto na carski rez, ali tako? Da, isto carski rez, tako da... Koliko je to opasno, ajde? Pa 100 puta sam rekla, mislim... Kao mlada sam, možeš da izneseš sigurno mnogo više nego neko u nekim kasnijim godinama i to, ali uopšte nije bilo lako. I sad dosta žena mi je pisalo kao, eto ja bih htjela opet, nemoj, znači stvarno slušajte lekare i nemojte tako brzo da ostajete u drugom stanju, zato što naporno je. Mislim, prvo ništa se to nije ni vratilo na svoje mjesto kako treba. Ja sam umirala od kičme. Sa kostom sam, na primjer, do posljednjeg dana trudnoće šetala kilometrima, a ovdje sam bukvalno bila vezana za krevet, došlo mi je da se porodim mjesec dana ranije, eto, samo da se otarasim tog bola. Ali nije samo ta težina, nego i hormone, nije ništa stiglo da se vrati u... Sve živo. I bila sam i turbo nervozna i sve ostalo, tako da eto, sigurno sam i dramatizovala mnoge situacije i bila sam teška svim ljudima oko sebe, to je sigurno. Ali dobro, eto, prošla, hvala Bogu kako treba. Mogu da kažem, eto što se tiče oporavka, da mi je milion puta lakše, na primer, nego što je bio sa Konstantinom. Sa Kostom sam dva meseca bukvalno bila hendikepirana, a sad... Ono što naši gledalci ne znaju, a mi znamo s obzirom da smo super, super dobre, a to je da samo oporavak je bio dobar, ali
porođaj tu je bio problematičan. Šta je bilo na porođaju? Pa, u principu, mislim, nije bilo ništa kao ekstremno strašno, ali generalno ja sam se baš loše osjećala. I sve je ispalo totalno različito od prvog porođaja. Znači, prvi porođaj, totalno suprotno. Prvi porođaj, kad su mi davali onu spinalnu anesteziju u kičmu, ja nisam znala kad su mi dali, nisam osjetila, ako kažu da to uglavnom boli i da moraš da budeš miran. Bila sam budna i sa kostom kad sam se porađala, sam se toliko smejala sa anestezijolozima, sa doktorom. Kad se rodila, sam pitala kad mogu sljedeće. Rekao mi je, polako čekaj, nisam ga poslušala. A sad ti ništa nije bilo smešno? Sad mi nije bilo smešno uopšte. Znači, bilo mi je i muka i užasno me je bolelo kad su mi badali. I desilo mi se da nisam mogla uopšte da gutam pljuvačku, a ležiš ono ravno. Znači, i to mi je bilo, toliko sam se uplašila. Znači, uhvatila me paranoja da ću da se ugušim. Nisam mogla uopšte, znači, tih 10 minuta dok su me ušivali, ja nisam mogla bukvalno da gutam pljuvačku. Dajte, ja nemam pojma šta. Tako da, čak nisam, toliko sam bila ošamućena, jedva sam videla dete. Znači, totalno mi je bilo ono, uplašila sam se baš, što nije bio slučaj sa prvim detetom, ja to kažem. Ali zato sam sutradan ustala, nisam mogla da verujem da hodam bolje nego žena koji su se na... Mene stoji u glavi da ja sam kod onog dela gdje ste ušivali 10 minuta. I više sam ušivali, ali i 10 minuta. Ne kažem da u stvari... Ja sam tu ustala. Da, kao dok izvade bebu, to traje, mislim, smešno, tipa za 10 minuta, 20 ušivaju. Dobro. Polako. Neću da spašim. Vidimo sam si. I to mi je super kod tebe što baš iskreno odgovaraš na ta pitanja i često se oglašavaš i na svom Instagramu nekako za te sve mlade mame ili mame koje... ili one žene koje tek treba prvi put da postanu mame i tako dalje. Ti imaš svoje iskustvo. I to mi je, na primjer, super kod tebe što to radiš i rekla si zapravo da tebe ništa nisi osjetila, samo si osjetila moment kad su izvukli bebu. To je kao pritisak neki da osjetiš, ali ništa. Tako da ako morate na carski rez, nemojte se plašiti jer bukvalno... Evo kad mi kažu ko zubara da nećeš osjetiti ništa kao kad ti vade zube ili nešto, osjetim uvek. Džabe što ima anestezija, osjetim. Ovo stvarno ne osjetite ništa. Kako ništa, čoveče? Ništa, ništa, ništa. Znači samo kao da ti je neko legao na stomak kad vade bebu. Ništa. A viš, ja mislim, kako ne osjetiš da ti nešto tu čeprkaju? Bukvalno bez veze, kao da te sad neko pipa ovako, ništa. Eto, iskreno, tako da bez straha. A oporavak da li boli, s obzirom da je rana velika? Ovaj oporavak mi je bio smešan. Znači, evo ja sad razmišljam da se vratim u teretanu. Majke mi već, što ne treba svakako da se radi. Ti voziš, izvini, ali i voziš i sve. Ja sam vozila, samo nisam vozila kuće. Eto, posle dva dana sam vozila, ako kao dve, tri nedelje ne može. Znači, bukvalno sve. Opominjala sam sebe da ne dižem kostu toliko, opominjala sam sebe da ne radim, jer znam da ne smem, ali osjećala sam se tu, znači, kao da mogu da letim, kao da se nisam porodila. Eto, različite su iskustva. A prvi porođaj, znači dva meseca, ja nisam mogla da se ispravim uopšte. Sad je sve totalno drugačije. Znači, istina je ono što kažu da je druga trudnoća lakša. Pa, za porođaj, i rekli su mi kao da, babice tamo su mi rekla u fazonu da, eto, ako niste znali, kao svaki oporavak od porođaja je lakši. Mislim, opet, kad je prirodni porođaj u pitanju, kapiram da je sve individualno. Sve od osobe do osobe, da. E, sada imam... Kristijan, Kristina, Konstantin i Kirilo. Kirilo, bez ovo. Kirilo, da. Već si pričala za medije da ima zasebnu neku simboliku. Jeste sada 4K? Sada smo 4K i bilo je jako izazovno. Mislim, svi su bili oko mene u fazonu, pa dobro, ja ne mogu da odlučim kao nikako ime. Nijedno na K mi se nešto ne sviđa, wow. Ali opet nekako sam se osjećala kao da ću da ga ocepim. Zašto? Zato što nama, mislim, nemojte, prošli put su me osudili kao kod vas u emisiji što sam rekla da mi je uginuo pas, pa kao ne znam, ja moje životinje mnogo volim i znam da ste vi ljubitelji životinja, apsolutno. I ne vidim ništa loše u tome, kao ispada da poredim, ne. Znači, čak smo životinjama svim davali ime na K, ali za životinje je nepresušno. I sad kao da dam njemu ime Aleksej, malo mi je bilo nekako žao, nemam pojma. Kao odvajate svi na K, da. Pa da, kada ću da ga odvojim. Znaš šta, dobri ljudi vole životinje i životinje vole dobre ljude, tako da... Apsolutno, ta osuđivanja vezana za psa. Dobro, ko hoće da nađe manu čoveku, naći se... Sad sam htjela to da kažem. Ko da ne znaš da bilo što da komentarišeš, oni će naći nešto ako traži. Upravo tako. Evo rekao mi Kristijan, ja kažem kako mi... Kaže, jao, to ti je prelepo si se obukla. Kaže, da ne kažu hejteri da si obukla pijamu. Rekao, baš me vrije. Kaže, nam došlo u pijamu. Znači, ja stvarno ne obraćam pažnju. Lepo smo rekli da si direktno iz porođenja sale došla kod nas. Tamo je osa pijama, ne razumijem šta nije. Googlala sam, izlazila mi je Kozma, Kiril, Kuzman i sve. I onda sam ja, bukvalno dva dana pred porođaja, i dalje nisam znala kako ću ime dam detetu. I ukucala sam... A mora na K?
a mora na K, da, problem, i ukucala sam Kiril i sad izlazi mi kao poznate ličnosti ili utice, mislim kako god, i izlazi mi o nekom svešteniku, Kristija mene totalno pogrešno razume i pogrešno preneo to, ali nema veze. Izašlo mi je, to sam baš objavila, bila na Instagramu, neki članak o nekom monahu, svešteniku, monahu ili svešteniku, eto sada ne lupam gluposti, da se zvao Konstantin rođeno, a da su mu dali kršteno ime Kiril. I monah je u pitanju, to sam ja čitala. Eto, monah je u pitanju i meni je to bilo kao, zašto od milion imena je sad on bio Konstantin, a ovo Kiril, to je to. I to je eto presudilo. Eto, to mi je kao bio neki znak. Pa dobro, ali čudno je, što kažu čudno ime, nije nesvakidašnje je. Nesvakidašnje, ali kažu, na primjer, komentarisali su mi ljudi na Instagramu da je, na primjer, u Makedoniji to svako drugo ime, Kiril. Pravoslavno ime u principu. I gledali smo čak i u kalendaru crkvenom, smo ono ili stali da vidimo. I ono, bilo je tu, bilo je, ne znam, Kiprijan, Kiril. Kiprijan bi bilo još 10 puta više čudno. Da. A to je teško izgovoriti. To je teško izgovoriti, da. Tako da onda svi su upozorili, kad kažem Kiril, i onda smorim se kad zastanem da ponovim kao okej, ali dobro, bilo je čudnih imena. Svi su oni, svi ste vi u principu Kiki. Ja ga zovem Kića. Pa svi ste Kiki. I Kristina i Kiki, svi su Kiki. Imamo samo Koki. Koki, Kiki, Kiki, Kiki. Sad ćemo neku Katarinu, ali tako može? Hvala. Pričat ćemo o tome kasnije. Zanima me o tvojom mišljenju. Šta se desi sada? Šta će da se desi, izvini što sam te prekrenula, ako sad zatrudniš? Pazite sada. Ja verovatno bih i veštarke kukove morala da ugradim. Tučkiće na kukove. Bukvalno. Tako nešto, Kristina je rekao, ja bih hvala sada da imam šestri, da se kažem i veštarke kukove, ja da imam zaboravi. Znači, bukvalno. Pa čekaj, se štitite, da se pazite? Naravno, pa nemoj da me zezaš. Dobro, još nismo ni toliko aktivni, polako bre. Naravno, da ne. Pa ti da si znala da se paziš, ne bi odmah zatrudnjela. Šta da radim? Sudbina. Neću da te dinem. Ajde da mi kažeš, ajde realno ovako, mislim, publika te je upoznala kao devojku, onako... Razvratnicu. Pa nije razvratnica, ali onako... Prevaljka. Da. I sada, kako su dve trudnoće i ovaj život generalno sa Kristijanom, ti to uopšte nisi ni očekivala da će sve tako ispasti nakon realitija, prvenstveno, kako su dve trudnoće jedna s drugom uticala na tvoje tijelo? Kako se ti osjećaš u svom tijelu? Pa, nisam na tijelu. Nisam zadovoljna, kao što mi je bila ni jedna žena. Naravno da sam dobila nenormalan broj kilograma. Znam da sam u bolnici, kad su mi pitali koliko sam teška, moraš da mi kažeš zbog anestezije koliko sam teška, ja sam slagala. Žena laže za kilažu čak i na operacijalnom stolu. Na stolu onog operacijalnog. Prvo, slagala sam jer nisam ni htjela da se merim. Ja sam nisam merila zadnje dva meseca. Mnogo sam slagala. Mislim, evo, sad ću da budem prvi put surovo iskrena. Doduše, ajde, možda i ti moji treninzi sa velikim težinama u teretani i sve ostalo, imam dosta mišića, naravno, koji su teži od maske. Tako je. Pretpostavljam da zbog toga ne izgleda tako kako zvuči. Ali uglavnom ja sam rekla kao da imam 95 kg, to sam im rekla. A 95 sam imala kad sam došla kući. Znači ti pazi, rodila sam dete od 4 kg, izbacila sam ko zna koliko vode, još sam imala višak plodove vode. Znači, pa ti gledaj, sigurno 105. Bila sam preko stotke. Ali sad da se pohvalim, imam 87. Ali stvarno ne mogu vjerati. Ali sad lažiš. Ali ja gledam na što bile su naše kolege Hype, možete pogledati na Hype-ovom YouTube kanalu. Bili su kolege kad su vas ispratili tamo, kad je išla porti, uopšte nisi izgledala. Toliko veliko. Imaš 100 kg žena. Bukvalno. Ne znam što se desilo. Nema šanse. Možda ne radi vade. Ja kažem vazduh. Od vazduha. Od vazduha, da. Ali rapidno mi ide kilaža dole. Sad, mislim da je to, na moju žalost, ne dojim više Kirila. Znači, iz dva razloga. Mislim da kao ovo im spada emisija za mame, ali uglavnom da kažem na konto kilaže. Kažu kad žene doje da mnogo brže mršave, a ja sam punih mjesec dana baš aktivno i isključivo dojila Kirila. Nešto se tu desilo kao sa kostom, da on odjednom odbija hranu, da ovdje ono, mislim, katastrofa, a i ne mogu da ga dojim uopšte zato što mi Konstantin visi na glavi, plače. Znači, to je pola sata histerije pored. I jednostavno mi to nije bilo izvodljivo i mnogo mi je žao i mnogo patim zbog toga, ali mislim da sam zbog toga sad mnogo brže krenula da mršavim nego sa kosom. Da, tera ću se. Ti malo pre si rekla, ovo će biti emisija o mamama i o... Bebama, porođaju. Pa dobro, znaš kako, mi tako počnemo sa lepim temama, pa onda idemo na to kako se prave bebe, pa ćeš sad ti da mi kažeš kako se prave muška deca.
Pa nema pojma, valjda ako vas muž ne vara, tako kažu. Tako znači. Tako kažu. Tako znači. A u prošloj emisiji rekla nema šanse da mene Kristijan prevari. Pa zato je kažu. U prošloj emisiji si rekla. Ovo je još jedan dokaz. Muž ne vara. Tako kao ženska, deca je jako švaler. A ti misliš da tebe Kristijan ne vara? A ti prevari nekad Kristijan da si ga provalila da se dopisuje s njegom? Nikad u životu. Kao pa rodila bi čerku. Prosto, nikad u životu. Ali ne njemu. Ali ne njemu, bukvalno. Ne, ja generalno skoro sam razmišljala o tome. Evo sad ekskluziva. Evo ti ekskluziva, pazi. Kristijan je išao da gostuje pre par dana u Švajcarsku, u jedan klub. A taj klub je bio jedna kuća. Ja sam videla najavu za to. Jesi videla najavu? To je strašno. Čekaj, ti si pustila svog muža, Kristijana Golubovića, u javnu kuću. A to ti govori koliko imam poverenja. Stane, a da li si ti na najavi? Ono su tvoje ruke. Moje ruke. Da, ja sad naši gledalci mogu da vide to, pošto sam ja to spremila. Znači, ovo je hit. Koliko ste vi u stvari hit? Kod nas nikad nije dosadno, znači to je najvažnije, ali meni je to toliko bilo smešno. Znači on je meni, a njegova sestra me zezve, sad on meni sve deklamuje, kao šta se tamo dešava, kakva šalje mi snimke, sve u fulu. A njegova sestra kaže, daj bre, šta ti se pravda? Znači ja kažem, ne bre, on stvarno šta, on je, bukvalno smo najbolji drugari, ono što bi poslao drugaru, znam da šalje meni. Tako da, nemam generalno, i to sam hiljadu puta rekla, zašto ti mene možeš da prevariš, a ja sam kao nesposobna da prevarim tebe, šta ne razumijem. Ja bi uglavnom, znači, sigurno da bih se osvetila ovako, da zadovoljim neki svoj ego, to je sigurno. Mada, to mi je više klinačko nekako razmišljanje. I sad kad sam rodila decu, nekako ne bih njih brukala, iskreno ti kažem. Baš dosta sam razmišljala kad je otišao u javnu kuću. Kad je otišao. Šta bih radila, da? Ali prosto, eto, to je nešto što može svako da uradi, to je najlakše uraditi, da se razumemo. U stvari, najvažnije u cijeloj toj priči je ne braniti ništa. Da mu kažeš jednostavno, izvoli, ako ima bolje, ako ti misliš da postoji bolje, srećan put. Upravo tako. Ja generalno jesam ljubomorna, ali ja sam uvek nekako na vagi nekoj, da. Meni je trebalo, u stvari, ja sam se bavila babama i... Neću da uvredim ajde na jednu ženu. Uglavnom, znači nikakva konkurencija. A ja sam sa njima imala problem kad sam izašla iz zadruge. Jer valjda te žene po internetu vide Kristijana kao Krimosov, on ima to kao zaštitnik, ima to wow. Žestok momak, beogradski don 90-ih. Da, ali uglavnom te sa kojima sam ja mačevala su ono... Ne znam kako se izrazim, ne bi da budem... Izrazi se kao Kristina. Raspandrkač. Tako je. Nije mi trebalo dugo, teško žabu vodu naterati. Uglavnom, ali zašto? Zato što nekako ih je on donekle pustio u svoj život i one su sebi toliko davale za pravo da je to mene užasno, užasno iritiralo. Ko si ti? Ko si bre ti, razumeš? Tako da sam sa njima imala problem, a ovako, mislim, generalno njemu i kad stigne neka poruka, on odmah meni pokaže čim sam izašla iz... Mi se nismo, ajde, toliko dobro ni poznavali, mislim, osim fizički. Fizički se stvarno upoznali. Odmah smo se upoznali, odlično. Kliknuli na kec. Da, odmah mi je dao sve šifre i to, tako da ja bukvalno imam i njegov Viber i njegov WhatsApp i sve živo i ne ulazimo, ne gledam dok mi on ne kaže. Kristijan, nije ni svesna da ti pre njega vidiš poruku. Ne vidim što najgore. Mi kao, ti ništa ne gledaš, pišu mi za reklame, ne gledaš. Ma, uživaj. Ma, uživaj lagano. Dok nije žensko ime, nema problema. Ili ono Moler Toma. Ima neku jednostavnu intuiciju, osjetila bih ja da postoji neka opasnost. Kako ne? Da li bih mu oprostila prevaru? Nikada u životu, nikome. Nikome, nikada u životu. Znači, ne bih oprostila prijateljici da se druži sa mojim neprijateljima ili da sedem s njim da popije kafu, a ne nikada u životu. Koji bi bio tvoj korak kad bi saznala tako nešto? Pa... Jedno dete, jedan džep, drugo dete, drugi džep. Da, vidite, položila sam vožnju da mogu kao da zapalim se, ne znam, žalim se. Ne znam, kad bih možda naletela i kad bih ga videla, sigurno bi bilo krvoproliće. A ovako, ne znam, mislim da bi samo digla ruke, otišla u tišini. Zato što sam ja tempirana bomba generalno, sad kad bih videla tako u telefonu, sigurno ne znam šta bih uradila, ali sad ovako naknadno nešto da saznam ili da je daleko pa da čujem, samo bih otišla. Otišla bih samo i ne bih, mislim, bila bih primorana jer sam ja taj tip, nikad mu ne bih naravno branila decu, ne bilo šta, pogotovo što Kosta ono odlepi kad ga nema pola sata. Nikad ne bih to radila svojoj deci, naravno, ni njemu, ali ovako ne... Znači, slala bih decu po nekom, evo ti, da ga ne gledam sam. A vidiš, na primjer, ti i Kristijan ste imali uvek neke, da kažemo, probleme oko toga što je on sumnjao u tebe.
Čak i u prošloj emisiji je bila priča za onaj snimak gde je on sumnjao u tebe. Ali kako može sumnjao u tebe, žena, ti si ono, trudna stalno? Ne, on nikad nije sumnjao u mene što se tiče sadašnjosti ili budućnosti. Ne, a kako si prebila je to? Nego kao njemu je problem šta sam ja preradila. Mislim, ja se ne bi bavila tim i kod života, ali dobro. Okej. Da, dobro, ima to... Aj, pazi, Kristijan Golubović se brine kakva si ti bila pre. Pa on kaže baš zato kao. Mislim, Bože, jedino ono kad žene tamo komentarišu ono isto po internetu koji gledam kao, šta si ti bio u pravu su? Da, to su komentari. A čekaj, zapravo on se brine o svojoj reputaciji. Pritom ja stvarno ne vidim, da, kao mislim, brine se. Čekaj, kakva je tvoja reputacija kao supruga Kristijana Golubovića? Ne, iskreno... Bukvalno. Ja ne znam, ja sam ponosna na ono što je on prema meni, prema našoj deci i ona strana koju on poznaje. Ali mislim da on to negdje više se tim bavio iz predostrožnosti da se raspita za kakva sam ja bila, šta njega čeka. Mislim da je to bilo, ali apsolutno nema šanse nikad. Šta čeka? Čekaju ga dva prelepa sina. Eto vidiš. Tako da i to je definitivno iza nas. Kažem i taj snimak ima, ja ne znam, evo koliko smo... Ne mogu da verujem da smo samo 3 godine zajedno. Znači ne pune. I dvoje dece. Sad moram te pitati, kad smo kod toga deca i Kristijan i to, sad kad gledaš svoja dva sina, da li bi voljela da tvoja dva sina budu kao Kristijan kad porastu? Ja često pomislim na to da bih voljela da budu kao on, ali zašto? Za njegovu sposobnost da bukvalno sve što zamisli uradi rukama. Znači, toliko snalažljivo. Ne znam, jednostavno, uvek sam bila nenormalno samostalna u životu i bila sam na kraju krajeva i primorana veći deo života da budem samostalna i za sve da se snađem sama. Ali navikla sam nekako sa njim i opustila sam se, što za mene nije uopšte tipično, i da dosta stvari prebacujem na njega i da se oslanjam na njega. I baš zato ga i posebno volim i baš zato je posebno u mom životu. Znači, možeš da se osloniš na njega? Apsolutno. Znači, bukvalno, evo sad, ne znam koji problem može da me zadesi, da on ne može da ga reši. Eto, bukvalno takav osjećaj imam. Zato što Kristijan generalno ima te dve strane kako ga ljudi doživljavaju. Jedna strana je da je to vredan, može da napravi, ne znam, od ništa svašta. A ima ona druga strana, da laže, da preuveličava, da ovo da... Ja mislim da on taj različit jezik generacije više on osjeća nego ja, bar se na to žalim. A ja njega, bukvalno ja vam ne mogu da objasnim, ja njega niti ga doživljavam kao Kristijana Golubovića, prvo to, niti ga doživljavam kao toliko starijeg čoveka. Znači ja se nekada osjećam kao da sam u mama. Kao mama da si u... Kao da sam u mama. Pa čak imaš u tu kosu. Obuci se, ne znam, znači, milion stvari. Počela sam ovih dana... Sa nama su ljudi uvek scene, znači, to je neverovatno. Ulazi u kola, Kristijane, bukvalno to sam počela da radim. Majke mi milo. Pa dobro, da, zato su se vjerojatno i kliknuli, jer ti si možda mozgom, kažem mozgom, malo starija, a on je onako više dečak. Pa zato što je on ima taj duh neke detinjasti koje ja imam, ali izraženije mi je ovaj da sam nekako morala u životu da budemo ozbiljnija i sve to. Ali baš zato, ali mi kad krenemo da odvaljujemo i to bi stvarno neko da gleda to kao da imamo 3 godine. Pa nikad vam nije dosadno. Nikad nam nije dosadno, da. Ali hoću da ti kažem, ne doživljavam ga uopšte. I 1000 puta stanem ovako i gledam u njega. Brate, koliko imaš godina? Razmišljam kako ja ne doživljavam ono što, mislim... Ljudi najviše komentarišu zapravo. Što ljudi najviše komentarišu, da. Da, to je super stvar. Ne znam, baš bi trebalo uvijek biti mlad duh. I često se, iskreno ti kažem, rastužim kad pomislim na činjenicu kolika razlika u godinama između nas, zato što, mislim, logično je, naravno, ako si zdravi prav, da će onda ode pre mene, tako da kažem. I uvijek sam izmišljala kako tolike godine da budem bez njega. To mi je ono... Jo, nemoj da razmišljaš o tom. Pa ja tako, ja se nekad izbijam što kako. Pa dobro, jeste. Pa jeste. Poteći će rano, da. Pa jeste, neće rano. Mislim, rano jednu. Jezik pregrizla. Ne, to je kao sad raspati. Ali ko će ti kada... Uvijek plaćam ovdje kad dođem. Zvuči samo plać. Pa hormoni u radu, porodila se žena. Sad kad mu na naslu, Kristina. Nisi više trudna, ne možeš gledaš na hormone i na drugo stanje. Stvarno, kad gledam decu i to razumeš, mislim, on kakav život živi, zdrav, generalno, koliko vodi računa o svemu, trebalo bi da živi dugo, mislim, ja to očekujem. Ali, eto, stvarno, što ste me pitali, na primer, za prevaru, i to 1000 puta sam razmislila, kako ja da volim nekoga više od njega. Ja da sam voljela nekoga pola kao njega, ja se nikada ne bih udala za njega i prežvakala milion stvari koje sam prežvakala. Ali nisam nikoga tako voljela. Sad će kaži, nisi se udala. Vanbračna zajednica isto što je vrat. Dobro, verenik. Dobro, kad smo kod žvakanja... Znam što će biti komentari bolje. Kad smo kod žvakanja, prošli ste dosta toga.
i to ste prošli na onaj teži način. Znači, nije to bila onako lagana priča. Kristijan, da li i dalje koče? Kuže, izvinite, ja ne mogu da verujem da, da je ona zaplakala na pomisli da će Kristijan da umre pre nje. Kako ste normalni? Što je s ovim trudnim ženama? Šta je to? Kocka. Da li Kristijan je dalje kocka? Ne, hvala Bogu. Ne, hvala Bogu. Znači, ali to je, kad kažem turbulencija u trudnoći, znači to me je katastrofa nervirala. Tako da, hvala Bogu, ne. I to, evo, ako me sad pitate da li bih ikada posumnjala da li će da me prevari, ne bih, ali da li će da kocka, znači... Za to ne veruješ? Zato što je opekla sam se. Što se toga tiče, opekla sam se. Što se tiče prevare, nikad ne bilo ni nikakve naznake. Opet moram da kažem sigurno da sam ja to negde izdramila i preoveličala, da mi nismo finansijski oštećeni, da mi nikad ništa nije falilo, ni meni deci, bla, bla, okej. Ali ja sam to gledala kao potencijalno opasno, što je normalno. Da, dobro, da. I mene je zapravo, da, mene je zapravo, manje više to, finansije su, to sam rekla njemu, boli me uvo za pare, i finansije su tu najmanji problem, nego jednostavno... Ne znam, ja smatram kad si sa nekim u emotivnom odnosu da ako ne postaješ bolji čovjek sa njim, da to nema nikakvog smisla. Jednostavno smetalo mi je to, kao što mi smeta, voljela bih da meni kaže prestani da ždereš ili nešto, za nešto naše bolje, ajde da kažem. Isto tako ne smatram da Kristijan koji ceo život mrzi sve poruke, koji pljuje po svakom poruku, ne mogu da shvatim da ide da kocka. Znači, jednostavno mi to ne uklapa se u sliku, jednostavno, i to me nerviralo me da Kristijan dođe da mu smrdi kosa na cigare. Znači, ne može. Ako toliko mrziš, kako možeš, kako ti to ne smeta? A kad neko puši na ulici preko puta, ti kao, ja, puši cigaru. Da. Tako da... Ali vidi da nisi tako burno reagovala. Ko zna gde bi to otišlo? To ti kažem. Malopre si rekla da nisi videla nikakve naznake za prevaru. Da li si videla neke naznake za kocku? Pa meni je svaki odlazak na dva minuta ako svrati, ako parkira auto, gde nam je kod zgrade bila kockarnica, ako parkira auto ispred, meni je to bilo katastrofa. Znači, jednostavno, ne znam, mrzim to. Zato opet kažem, kad čovjek pije i drogira se, on možemo da kažemo nije pri svesti, daš mu tabletu i nekako to može. Ali kako se uopšte leči od kocke? Da. Kako? Razlupaš kockarnicu. Prvo legalno je, mnogo je pristupačnije od svega. Razlupaš kockarnicu, kao žena, to je to. Tako da, eto, burno sam reagovala, ne kajem se što jesam, čak sam onda znala da napravim baš žešće scene. I onda to mi je zamerio kao, šta kao te postaviti pitanje, ti odgovaraš kao da sam ja, šta te pada na papir, nisam ja kockar, kao ja sam u plusu, ma nema veze, ne volim. Ja sam u plusu, kaže. Dobro, kockar nikad neće reći da je kockar svakako. I to je činjenica, da. Reći da je u plusu, da bi mogo opet ide. To je apsolutno logično. Ono što mene zanima jeste, pomenula si i te neke scene koje si imala. Koja je neka najstrašnija scena da se sećaš i da će definitivno da ti ostane negde? Pa neće ništa... Desilo se, pa evo, na primjer, to su... Uvijek iskreno, uvijek sam ja iskreno. Naša publika je raznovrsna, znači sigurno ima i žena koja se upravo sada... Ne, nemam ja problem sa... Ja, što je najgore svoga, ja sam nekad i previše iskrena, ipak neke stvari čovjek treba nekad zadržati za sebe, da. Ali nekako, meni je to osjećaj, takva sam osoba, jednostavno i kažem ono kako jeste, kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ne sviđa. Mislim, to je vreme moje babe da pazi šta će komšija da kaže. Mislim, bolim ovo. Šta ja mogu sad, sve što predstavljam sebe na neki način da kažem, posle druge je med i mleko, realno, kako sam ja sebe tamo predstavila i realno niti se trudim, a niti mogu da promenim neku tu sliku. Evo, meni je i dan danas, mislim, prošlo je 3 godine skoro od druge, znači evo ta sedmica se završava, ja sam bila u četvorci, meni dalje pišu seks sa carem i šta ti ja znam, dokle ljudi, pa ispada sam ja, bre, najgrbavija što sam bila tamo i ne znam ja šta, prvo sve se jasno vidi na snimku, moraš da budeš baš govno, izvinite, mutirajte, ovaj bip, kako se kaže? Mute. Ne kapiram, moraš da budeš baš debil, da samo na tome insistiraš i ovo je ono, mislim, bez veze. Ali hoću ti kažem da... Scena. Najgora scena, da. Najgora scena koja je ispala za mene je kada on nije došao baš dugo kući, pa sam ja izgorala, sam navikla da bude tu više. I gde je proveo, po mojom mišljenju, previše vremena u kazinu. Ja sam kupila, to ste pisali, htjela sam baš to da kažem, prvi put je izašao paparacu da je Kristijan u kockarnici, a odmah zatim je zašao sam ja u Crnoj Gori. I to je istina, ja, pošto nikad se nismo razdvajali bukvalno, i on sigurno ne bi mogao da zamisli da odem u Novi Sad kad se naljutim, mislim, bez njega ne...
u Crnu Goru ili bilo gde. Ja sam kupila kartu i otišla sa Konstantinom u roku od 15 minuta. Znači, nije me interesovalo ništa. Bukvalno sve pare bih dala za kartu. Znaš, ono treba da rezervišeš kartu realno neko vreme ranije. Ja sam rezervisala kartu za popodne i otišla sam u Crnu Goru. I što je najžešće od svega, on taj dan, dok nije došao kuću, nije primetio ništa. A ti što će već izašla iz države? Ja već uveliko bila, znači, u Crnoj Gori. I ovaj, to negde, to me ta, zato sam i bila toliko za tu kocku, ono, smorena. Zato što kako si mogao da ne primetiš da me nema kući, mislim, ne kapiram, ono, šta se dešava. Čekaj, nije primetio da nisi kući. Pa ne, dok nije došao, nije kao bio ljub. Mislim, prvo, naše svađe su jako burne i traju 7,5 minuta, maks. I ovaj, i ono kao, kao da ništa nije bilo. Ja nisam takva i mene ljutnja drži, ali sam navikla s njim jednostavno da već tako funkcionišem kao dobro. Mislim, šta trošim živce, više se uopšte ne nerviram. Znam da mu dođe žuta minuta. Ja moram da ispričam jedan, sad ćete se najedući što postao, ali ja moram da ispričam jednu situaciju. Mi sedimo na kafi, vas zove se nešto bili posuđali i ja mislim da nije prošlo 3 minuta. On te zove, jesi gladna? Šta ćemo da jedemo? Jesi sećaš? Da. Kako da ništa nije bilo? To je svaki dan. A tebi para na uši ide? Sino, znači, ne. Ne, ovo je scena. Ja sam s njim došla iz Subotice sa decom i sa mojim bratom. Kristijan je došao 2 sata kasnije. Otišli smo zajedno. Znači, samo da shvate ljudi koje su tu svađe u pitanju i gde padaju onako teške reči koje su ljudi čuli. Bili smo na Paliću, izašli smo iz apartmana. Imamo od parkinga u dvorištu do vrata od apartmana. Ima 70 metara najviše. On je otišao u toalet, zaključao apartman, krenuo do auta i izgubio ključ. Gde? Objasnijem, molim te. Ali pokažem da imaš 3 sjene. Potraga za ključevima je trajala 2,5 sata, ali njemu sam ja bila kriva što je on izgubio ključ. Što ti nisi uzela ključe? Da bi ključ bio u džepu. Ne, zašto? Ja kažem, molim te, samo stani sekundu, objasni mi. Jesi otišao sam u WC? Jesam. Jesi se sam vratio? Jesam. Jesi ti nosio ključe? Pa kako sam ja kriva što si izgubio? Ja sve moram sam, ja mislim da je u stvari dobro, dobro, dobro. I onda on nije mogao da, pošto to stvarno nije tipično za njega, nije mogao da se pomiri sa tim da on izgubio ključ. I u jednom momentu kaže meni, odoh ja. U stvari, on nije mogao da se pomiri s tim da je kriv. Da je kriv. Znaš da je u stvari pukao? Evo ti prosta situacija. Kaže meni, ništa, tražimo ključe sat i pol vremena. I on kaže, ja ga ne bih tražila uopšte, nije smak sveta za žena, žena sigurno ima rezervni ključ, reći će joj, brate, promeni bravo na kraju krajeva. Mislim, nisam sigurno ukrala ključ. Mislim, kao, sad će kao dole komentar, ja nisi ukrala. Joki nisi. Joki nisi. Zamenili, znači jednostavno ne dramatizujem te neke normalne životne stvari u kojih on pravi, znači, pakao. I ovaj kaže meni, sad me zove ženu i kaže izgubila si ključ. Ja počela se sve i kažem, pa kako sam ja izgubila ključ? Da, mogla sam to da prećutim, da ih jedno da kažem važi, razumeš? Ali sam morala da kažem kako sam, što bih rekla sam ja kad nisam ja izgubila ključ. A tako kaže, evo dok ja sad ljudi u šorcu otišao u nepoznatom pravcu. Otišao. I ja sad gledam moja braća tu ovako gledaju što se dešava, gde ode čovek, razumeš? I ja kažem, a vratit će se, znaš. I onda ja, brate, naredna još 2 sata, ne mogu da shvatim kako je mogao da izgubi ključ da to na tom prostoru. I gde je bio ključ? Nemoguće. Nismo ga našli, brate, uopšte. I pa on i da ga je našao, bacio bi ga samo da bi... Tražila sam, tražila, tražila. I posle sat i po vremena, ja kapiram da se on nije vratio. I krenem, sad znam, nije otišao sigurno ka Horgušu, mislim. Krenem levo i vozim i nailazim pored puta ljudi kanal, trava, livada, šuma, 4 lovca u maskirne pantolone. Prvo sam pomislio da je policija neka, da je, ne znam, ne znam ni koja policija nosi maskirne. Nije važno, uglavnom, gledam, je li moguće ovo, da, vojska, šta se dešava? Okrenem, pošto mora se napravi krug i stanem. I gledam njega, on se izuo, ide bos, nažuljala su ga patike. On je, ja ne znam, on je pregazio, kunem vam se, 10 km. Znači, 10 km je prešao. Ide putem tako, usput. I kaže njemu, odmah da si ušao u auto, gde ćeš? Kući. Kaj bre? Majke mi ti kažem. Što mu nisi rekla? I onda se još jednom iznervirao. Još jednom se iznervirao i kaže meni, izblefira me, kaže, stani tu da namestim kao decu. Ne može, pazi, kako dete, njemu je žao da njegov sin kog je razmazio, znači ne mogu da objasnim koliko, žao mu je da on sedi u sedištu i da spava. Pa mora sedi u sedištu, zakon, hello, mislim, gde da ga stavim. Kristijan, zakon, hello. I sad ja njemu objašnjam da bukvalno nema smisla, iz te rečenice. I ja kažem njemu, nemoj da diraš dete. Kaže, ajde stani tu da ja sredim i kažem, važi. Otvara gepa i kaže, gde mi je prsluk? Ja mu dodam prsluk. Gde mi je telefon? Dodam telefon. I kaže mi, brat, pa ode Kristijan. Ja kažem, gde bre ode? I on kako ne ti se. Ali ja se sve vreme smejem. Pazi, on se vlade. On je legenda, majke mi. Ja zatvorim. Ja kažem, brate, gde on otišao?
Kaže, ode, rekao, sad stvarno idem kući. Rekao, neću ga čekam. I sednem i krenem kući. I zovem ga, žao mi ga. Kažem, gde si, reci mi, nema da te traži, po suboti si ceo dan. Jer ako te nađem. Jer ako te nađem. I kaže meni, neka, idi ti, ja sam jedan mučenik, ja idem, meni su žuljevi nogama. A sam otišao, nikoga nije terao žene. Ja sam mislila, bila bi forac ga zvala da kažeš, aj si ponio ključ od kuće. Ja odlazim, pazi, krenem. I vidim, ja neću da kaže, dođi po mene. E, neću da dođem namjerno. I ja vratim se kući za Beograd sa decom lepo. I on, pošto ima danas neki podcast samo u Novom Sadu, i rekao meni, spavaću u Novom Sadu. Kažem, dobro. Kunem vam se, nije prošlo, znači sat vremena kad sam došla, on na vrata, ja se tušim, a to kaže, gde si, cici, šta radiš? I onak se re, to je, kapiraš. I što je on sad ostao, brate, u Subotici, dva sata, molim te, ćeš da mi objasniš. Ja bih to proverila. Proverila. Ja bih to probala. Nemoj da biš pokrivena je ta sa svih strana. A reci mi, kako tvoja, rekla si da tvoje braća su bila tu, kako tvoje braća reaguju na to s obzirom da si ti njihova seka i sve to? Kako to oni reaguju na tvoje svađe sa Kristijanom? Ne, pa u principu ne svađam se. U tome je stvar što sam ja to totalno odstranila iz našeg života. Jednostavno, skapirala sam da ne vodi ničemu, da nikad neće biti u pravu. Ne, ti trenuci kada on viče lupa mi, vi se posvađate i sad oni su tu. Kako oni reaguju? Ne, oni kuliraju bukvalno. Znači, zato što on je takav non stop, on je jednostavno, ne znam, to nema veze nešto sad kao sa mnom, nego jednostavno njega će da iznervira sad pešak, zašto mu je prljava patika, šta te briga, šta je njegova patika. Razumeš, da, zna da bude tako zadrt u principu. I kažem te opet, nisu to neke scene, nisu se svađamo, nego oni su ono smešno. Mislim, šta da kaže, ode čovek, brate. A i ti napraviš to kao da je neka smešna priča i onda se smešno je. Pa vidiš, a u stvari, naravno sam se ja iznervirala u jednom momentu, brate, šta radiš? Pošto imate te neke scene koje su stvarno za prepričavanje, za neki film, da li si ikada pomišljala da ga ostaviš, da kažeš, e, sad idem? Milion puta. Milion puta. I svaki put mislim da to... Najpametnije, da. Ne, nego to je 100%, odak ja. Ali nekom zbari me lako. Zbari, jel? Ko je moja caka? Pa to, nemam pojma. Ja znam, u početku kad smo bili zajedno, kad mi je sigurno bilo mnogo lakše kao da presečem, jer nismo ni bili toliko ni vezani nešto i to. Naprimjer, ja odem kod mojih i on dođe i ti jednostavno je takav, ti njega ne možeš da kreneš da se smeješ. To je nešto nevjerovatno. Znači, on krene da izvodi neke gluposti, razumeš? Ne možeš da... Prvo on kad krene mene da zagrli, šta ja mogu, brate? Bukvalno ne možeš ništa. Znači, zasmejavate. To mu je. Zasmejava me, da. To mu je tvoje. Pa ne, to je generalno, to je nešto naše što mi non stop se kezimo. I kažem te kao... Ja više, ono, kažem ti, jednostavno ne prihvatam ništa k srcu. Shvatila sam da njemu uvek neko mora bude krivi ako on nešto loše uradi, tako da ne pecam se više. To me nerviralo. Isterivala sam pravdu prejednostavno, sad to više ne radim i mnogo mi je bolje. I sad kad se bereš nekako utiske, neke tvoje bivše, neke partnere i tako dalje, da li je najvažnije u životu naći nekog ko te zasmejava? Najvažnije sigurno, da. Mada ja sam uvek bila neko ko zasmejava ljude oko sebe. I prijatelje i porodicu, da. I momke kao, ali dobro, neki su bili mnogo mračni, ne možda ih nasmeje bogotas, mislim. Da. Šta su ti smiješni? Ja sam čula tebi jedan dan danas progoni, je to istina? Progoni me više njih tajno, provalila sam. Jel' tako? Da. Da. Šta hoćeš? Kao imam dvoje dece sa Kristijanom Golubovićem. Ne, u principu ne kao da meni neko nešto piše, nego vidim hejt. Vidim da jednostavno, jer imala sam situaciju, na primjer, da sam bila sa dečkom pre druge par mjeseci i to mi je bila poslednja veza pre Kristijana i to sam baš pričala Kristijanu. U fazonu pokazivao mi neki Kristijanov snimak kao da se nasmeje, onako podrugljivo, baš on, baš taj bivši dečko. I ja sam tu provalila samo što da nisam davala na značaj, pa ni meni se ne sviđa Brad Pitt lupam i sad mogu da ga hejtujem, razumeš? Nisam pridavala značaj što će on sad kao da se nasmeje Kristijanu, razumeš? Međutim... U tom trenutku Kristijan ti nije bio niko i ništa. Meni Kristijan, nisam ga doživljavala ni neko vreme u zadruzi, nije kao da smo mi odmah kliknuli daleko od toga. Naš odnos se tek ono izgradio, mislim, dan u zadruzi je kao 10 dana, da se razumemo. Tako da, iako to deluje kao smiješno, ma da, kao posle mjesec dana si bila s njim, jeste, ali tamo je mjesec dana, brate, kad se u jednom prostoru godina. Non stop, 24, tako je. Tako da u jednom danu možeš da upoznaš 10 puta više nekoga nego za 6 mjeseci jer si non stop tu.
I tako da je to krenulo nekako baš iz tog drugarstva i speha. Nas povezuje hrana, volimo da žderemo, povezuje nas, gurmani smo, povezuje nas taj smeh, gluposti i strast, naravno. I onako, mislim da sam ja negde malo otkačena u glavi za tako ratoborna sam u principu. Naprimer, taj dečko sad zamisli, on je u stvari negde duboko, verovatno, mrzeo Kristijana. Postoji razlog zašto ga nije gotivio ili tako nešto. I sad zamisli, hteo si ti lupav dete sa tom devojkom, hteo si nešto wow. I sad taj Kristijan koji bi se ti podsmevao je sa njom i ona mu rađa dvoje dece, kapiraš? I ja sam provalila, pošto mogu da nađem IP adresu. Tačno sam videla da... I po nekim pisanjima sam shvatila da je on. Znači, pazi, ti je, brate, 3 godine ne vidiš nekoga, nismo se rastali uopšte na neki ružan način, osim što on nije htio da se rastanemo, ja jesam. I ti si, brate, toliko mizeran da ti kao šta? Ne možem. Imaš ljude koji ne možete podoljati, doslovno to je to. Ajde da nam prokomentarišeš, sada imaš 2 dece. Ostvarila si se kao majka. Neka koja je malo pre si rekla što god da sad i uradiš, neka koja je bolje nego ono što si pokazala u realitiju gde su te prozivali itd. Mada uvijek će naći nešto ako traže. Kako komentarišeš aktuelnu, pratiš aktuelnu sezonu realitija? Tu i tamo, mislim, ali dovoljno da. Dovoljno da znam dešavanje. Da li smatraš do sada, na primjer sa ove tačke gledešta, iz ove situacije u kojoj se sada nalaziš, da li smatraš da sada tvoja reč ima težinu u odnosu na pre, sad kad si i majka i kad je sve drugačije? Pa ja sam uvek bila pobornik toga da nečiji postupci, sad kao nema težinu da ja kažem da je neko smrad što je prevario ženu zato što sam ja kao deo prevare. To što ja kažem da on smrad ne znači da ja nisam smrad. Mislim, je li realno? Ne mogu da kažem da je lepo prevariti nekoga. Mislim, to je suludo. Šta sad, ja nemam pravo da kažem da je neko ispao kreten prema osobi koju volim. Hoćeš da kažeš da ne možeš, da možeš da osudiš prevaru, iako si ti našla ljubav svog života. Ne osuđujem nikoga, da se razumem, ne osuđujem nikoga, ali mogu da kažem da to mi je ono... Da to nije u redu. Da to nije u redu, da i da nije lepo, što ko će da kaže da je lepo, mislim, daj da... Ali ko će ti kažem, negde težinu, prosto moje neko životno iskustvo, pa sad kao da moja reč ima veću težinu, da. To što sam dosta radila na sebi, da, mislim, ovako karakterno, jer da kažem. Tako da što se toga tiče, ja kao individua, da, moja reč može da ima težinu i tekako. I moji savjeti ljudima, to sam sigurna jer se dajem u to prosto. Tako da, ali svakako da, sad da, prvo starija sam, opet kažem iskusnija sam. Dvoje dece, sad ja. Da. Kako komentarišeš aktualnu sezonu, ajde konkretno na situaciju, ajde da pođemo neko ko je majka, a Neli? Prvo da kažem da mi je dosadno. Znači, čim ja jedem i ne palim sezonu, dosadno mi je. Sve mi je previše izveštačeno, ona mi je nenormalno izveštačena. Ljubav fatalna, mislim. Sa Janjušem? Ma daj. Daj možda mi prokomentarišiš? Ne mogu da ljudi osuđujem sad kao majka majku, kao zašto ona kao što ljudi vidim komentarišu. Mislim, s razlogom ona pitala je za dete fazom 2 sekunde i prešla na 1000 nekih drugih tema i to. Ne znaš ti nikad šta je u nečoj glavi, prosto neukusno mi je da to komentarišem, ali ja ne bih mogla da uđem bez moje dece u zadrugu. Bez dece? Nema šanse. Da. Dobro, to ima veze s tim što je Miljana u više navrata i Maj Željko je bio u realitiju. Da bih ušla, iskreno, ušla bih, ali sa Kristijanom i sa decom. Da budu deca to. A kako komentarišeš, mnogi pričaju o tom snimku pred realiti, gde Aneli drži dete i priča mama plače. Jo, to mi je morbidno, iskreno. Jesi gledala taj snimak? Jesam, gledala sam ono čime je... To su svi osudili, bez obzira sad da li je vole, ne vole, ne bi to ni u redu. Znaš zašto, ja kao majka smatram da od mog deteta, to je opet moje mišljenje, treba da sakrijem moju tugu, moje frustracije, mislim, da li je prava tuga ili je svakako, da ono da pred detetom se nasmeješ i kad ti je najteže, mislim. Ja smatram da već Kosta sad kad bi me video da plačem, da bi onako pogledao, da mu ne bi bilo baš ja, a ima godinu i po dana. A i bebe osjeća da ne plaču odmah kada majka je nesrećna. Apsolutno. Znači, tako da pre bih odvela dete kod mame ili negde, ako mi je toliko teško i da ne prenosim to svoje raspoloženje, pogotovo što ja jako teško kontrolišem emocije. Tako da pre bih sklonila dete, pa poštenije je prema njemu, nego mislim, kao sad ja pričam detetu, ne znam, od 5, 6, 10 godina, nebitno. Dobro, devojke, ali nećemo da se pravimo lude. Ona je to snimila da bi Jasmin to video.
svoju čerku i sebe. A njega pa boli dupe, izvinimo. To je, mislim, baš je jasno kao da nije ona snimala sebe kako plače da bi, eto tako, lepa je što plače. A čekaj, da li je snimila zbog Asmina? Dobro, ali ne uključimo mozak. Njega da je interesovalo to da je nešto preterano, mislim... Pa ne bi bio takav epilog, valjda. Pa ne znam, ja mislim da njega interesuje dete, ali da ga ne interesuje žena. Pa nemam pojma, iskreno. Mislim, ne mogu sad, evo, sa moje tačke gledešta, Kristijan ima čerku iz prvog braka. I nekako, valjda, kad ne provodi toliko vremena sa decom, nije isto kao kad ste non-stop sa detetom. I ono što sam primetila, što je meni lično, pošto ja, mislim, provalili ste meni porodica, ono, krov svega, i što stvarno, ja ne znam, niko srećni nije bio od mene kad je on počeo ponovo da viđa svoju ćerku i ostalo. Ali nekako znam koliko je voli, a opet u nekim momentima on realno fali u njenom odrastanju i detinjstvu u mnogim nekim događajima, a ne fali finansijski. Što meni lično kao detetu bi bilo draže da si mi tu, nego ja se sjećam svakog izlaska u parka koje sam patike nosila, znaš koliko me to briga. Pa dobro, realno. Iskreno. Šta je za dete, doživljaj, vreme koje provodi sa roditeljima. E sad, ovdje jeste takva situacija, ali hoću da kažem da krenula sam da kažem za Asmina, eto on nju samo gura finansijski, što ne znači da je manje voli, nego jednostavno, eto, znam koliko Kristijan i svaki dan priča o svoje ćerke i ostalo, ali prosto ne provodi toliko vremena sa njom, jer je situacija kakva jeste. Tako da, eto, ne mogu da kažem da možda mu je stalo do deteta, do njeni. A šta sad ja treba da teram Kristijana da bude sa mnom, da bi... U slučaju da se ti i Kristijan sutra raziđete, da li bi mu zabranjivao da viđe decu? To je za mene pravilo broj jedan i amin, znači nikad u životu. Ne znam šta može da mi ura. Može da, ne daj Bože, da udari dete ili tako nešto, mislim da udari po tim. Ma ne, baš nešto najcrnije da... Apsolutno, znači nešto konkretno, ali meni može da uradi šta god hoće. To ne menja njegovu ulogu, oca. Tebe su dosta ljudi, kada si ulazila u reality, optužili da si, što se sada popularno kaže, pikirala Kristijana. Da li smatraš da je Aneli pikirala Janjuša? Pa ja prvo moram da kažem što se tiče pikiranja Kristijana, mislim da sam jedina ženska osoba u njegovom životu, osim njegove pokojne žene. Mislim, ono, pratim on njega što mi priča i osobe oko njega, da ne bude on ti priča šlagere. Ja njega nikad nisam pikirala i on je puka sudbina, kada vam kažem slučajnost, nije slučajnost, znači on je jednostavno sudbina, a sve ostale su ga pikirale, znači činjenično stanje. A Aneli nekako, pa prvo veče ona odmah sa Janjušem, koliko se ja sjećam, tako, pri ulasku već bila, ne mora da znači, ali ne izgleda mi kao neka svemirska ljubav, pa kao da isključi mogućnost. Pa ja sam videla i ove fan grupe neke izbacuju da su oni bili u kontaktu kao preko TikToka i pre reality, poslužili se našom divnom vodom. Prijatelji naše emisije, stvarno uživamo svaki put u emisiji, s obzirom da pričamo ko navijene, uvek u emisiji, to nam je uvek... Treba vam vodom, treba hidratacija. Hidratacija, ovo ja znam. Znači, misliš da ga je pikirala? Pa, ili su se pikirale međusobno? Nedavno je izašao snimak da su se neki kao razgovor, to su te fan grupe. Pozdrav za te fan grupe, nazvao Božemo da komuniciramo s njima još dok smo bili na portalima. Kako ide? Samo Realno, Julie, Killer itd. One su ti sve poznate. Baš izašao nedavno snimak gde su oni nešto pričali da su se oni zapravo čuli pre na TikToku. Mene to uopšte ne bi čudilo. Iskreno, ja mislim da je Janjuš osoba koja je u istoriji realitija najviše puta pogledala u kameru kad treba nešto da kažem. Mislim, ono, znaš, kao da vidi da ga gleda. Ja sam mislila da je to neki tik postao zato što su tu kamere nosa. Nije, nego samo ne možeš da se kontroliš. Previše je provaljen. Da li si ti gledala puno u kamere? Ja da sam gledala u kamere, ne bi bilo sve što je bilo. Bolje da si ti to rekla. Evo, sad ću da ti postavim jedno pitanje. Nećeš se ne utjeti na mene, sigurno sam da mnoge zanima. Da li te je sramota tih nekih klipova tvojeg odnosa sa Kristijanom, sutra tvoje deca koje će gledati? Sad nije imala decu, nije razmišljala o tome. Dobro, sada će vidjeti ti klipovi ostali za ovo. Pa nije me sramota za to što je njihov otac. Ne, ali na primjer, dok ono što je bilo sa carem, dok ono što je bilo sa čorbom, i takako me sramota da mogu da obrišem to, sve bi gledala na stetu. Iako to nije bilo, opet kažem, ništa strašno, ali dovoljno da je to meni lično smeta. Ne mogu da vratim vreme, šta da radim. I dobro, svakako da ovo nije normalno ni sa Kristijanom, zato što može sutra neko da ih zezu u škole zbog toga. Vidite šta, mami, zato su ti porno zvezde. Da li se nekad dešavalo, na primjer, da ste kući sedite i da Kristijan gleda tvoje klipove sa carom, sa čorbom i to? Kad sam izašla, da. Kad sam tek izašla iz zadruge, sad naravno ne. A zašto? Zato što su njemu, opet kažem, punili glavu.
što on to ne bi mi palo na pamet, nego su mu drugi slali. I onda naravno šta će, on klikne i gleda. I da bi provalio šta si radila. Da bi provalio šta je bilo. I baš zato ono, je krivo i njemu i meni kad neko ono, kaže ono bukvalno što nije. I sad kaže, jao da je hteo čorba, mogao bi ono, možda. Ma hajde to. Možda to i za vas, ono, to su tako nebitne priče. Sad pa sam to, ali ljudi i dalje, znaš, i dalje. Ali mi je fascinantno. O toliko devojaka, neću nikoga da imenujem zato što, mislim, izvini, nismo ušli u slagalicu, nego smo ušli u reality gde sve se svodi u principu tako na toj nasvađu, ali tako? I sad, o svih devojaka. Evo konkretno moje pitanje. Dva sina kasnije, da li ćeš ti zauvijek biti nekako okarakterisana kao ljubavnica? Pa verovatno da, ali mene to ne tangira uopšte. Ne. Pa zamisli. Ja se ni znači, osjećala sam se kao ljubavnica sve dok nisam izašla napolje. Znači, kad sam izašla napolje i eto, kad sam prostudirala i shvatila neke stvari, prosto ne. Pa znaš kako se zavisi od toga kako se i Kristijan prema tebi ponaša, kako te predstavlja pred ljudima, porodice i sve. Ne, ja sam to rekla, on je mene što se tiče toga, on je mene najviše ukanalio. Mene je Kristijan jedini ukanalio što se tiče. Ko bi bilo šta, mislim, on kad je došao mene da sačeka, on je ispljeno pet stvari. Prvo, valjda, trebala sam da izađem da mi pitaš nešto, pa onda da kreneš da pričaš, mislim, ne kapiraš. Nekako jednostavno to me jako nerviralo, toga više, hvala Bogu, nema. Znači, što jednostavno, sve vreme pereš se od mene, a sa mnom si i vidim da si lud za mnom, to je činjenično stanje, i vidim da ne možemo jedno bez drugog i ti non stop kao nešto mene pravdaš ili sebe pravdaš što si sa mnom, a daj bre čoveče. I on je te promenio i sve, da bila je ta priča, bila je ta priča. Ne možeš ti da promeniš nekog ko neće da se promeni, prvo to da se razumemo. Drugo, ja ne smatram da su meni kao karakterna osobina moja da bilo šta trebalo to da se menja, uopšte ne smatram. Da. Da li možeš otvoreno da kažeš sada da si ti zaslužena što si od Kristijana konačno napravila porodičnog čoveka? Jesam. Dobro. Idemo na prvu rubriku za večeras, Udar sedme sile. Prvi naslov. Kristijan Golubović postavio kameru u kući. Suprugu snima i dok spava, prizor iz doma zgranuo mnoge. Da li to je istina? Živa istina, ne može bez mene nikako. Imate sigurnosne kamere, ali tako? Sigurnosne kamere. Baby kamere, ljudi misli. Baby kamera. A da li je baby kamera? Sad si pušta, što kažu, pušta na slanca, nisi više trudna. Sad ide, Kristina. Sad ide gasi. Jala, jala. Da. Ne, što se toga tiče, on je, mislim da mu nikad ne bi palo na pamet ni da gleda. Korist je noću da gleda zato što, kao ja sam nemarna, otkrivam mu se sin. Mislim, mali na mene ne trpi toplotu i otkriva se i onda on dežura celu noć. Kad će dete da se otkrije da ga pokriva, znači show program. Ali da, eto, imamo često i pomoć u kući i to, pa nije loše imati kamere. Mislim, svakako, zamenili smo tu klasičnu bebi koja je bila, stavili smo ovu koja pokriva veći prostor, ubacili smo dnevnu sobu, tako da, eto. I pošto Kristijan se toliko često javlja na telefon, super mi je kad je kući, javim se na kameru, on me čuje. Divota. Malo pre si rekla da imaš sve šifre, telefoni, društvene mreže, sve. Da li on ima sve šifre tvojih? Nema, zato što on ne bavi se ni svojima kamerama. Ne bak suzire, ne vena i mani se. Dobro, samo zna. Mani se, bre čoveče, bi se čovjek stavio kameru, bebi, i u dnevnu sobu ubacio. Još ti treba šifre, mani se, bre. Dobro, pričali smo o tome, znači ne kontroliš i tebe, gledaj da li se beba otkrila. Ma što da me kontroliša kad spavam, pobogu. A kako ste se vas dvoje, i da li ste se u stvari vas dvoje udaljili s obzirom na dva sina? Ni malo ne. Eto, mislim na vašu neku intimu. Ni malo se nismo udaljili, čak što više ovaj mjesec je nešto posebno romantično, moram da kažem. Tako, stvarno? Da. Pa dobro, ali da li... Ja razmišljam o svemu tome, baš da bih bolje spriječiti nego lečiti, ali tako? Slažem se. Mislim, kapiram, nekad moraš malo, mislim, žene, molim vas. Tako se oporavljate 3 godine od porođaja. Polomi mu nogu, da ne možeš da hoda. Polomi mu nogu. I on bude malo u vodu, umjesto benzina. Mislim, kapiram negde, naravno, da je nam, mislim, mi žene, nekad se kune što sam žena, naravno, i da nam je teško i obaveza od deci, još ako dojte, to je pakladno i dojenje, i ovo je ono, mislim, katastrofa, kome će da padne na pamet, ne znam nešta. Ali, moraš da razmisliš. Moraš. Ne sviđa se ono, žuto. Sviđa mi se, ali je otišao on, ja ne mogu se spremiti za porođaj, on se farba 2 sata. Svima je poznato kako je vaša veza, pa sada i
ovo je sada, kako se to kaže, predbračno. Da, predbračno. Kako je. Vanbračna zajednica. Vanbračna zajednica. Turbulentna. Čak i ni trudnoća se nije isprečila da to bude, čak i bilo i gore. I da gas opet. Da. Idemo na sljedeći naslov. Oglasila se Kristina nakon navoda da se razvodi od Kristijana. Često plačem i plašim se. Šta je to? Da li često plačeš i plašiš se? To se rekao za medij. Jesi malo pre kako krenem da plačem za čas? Eto. Ti si malo... To je bilo u stvari vezano za ovu kocku, tako da ne prizivam. To je bilo... Ne čuti. Koliko si plakala? Jesi probala sve i da plačeš? Plakala sam, ali od besa, ne od tuge, od besa. Mm-hmm. Bila sam besna zato što... Ja često pričam, ja sam dupla devica, ja moram da imam stvari pod kontrolom. Ako nemam stvari pod kontrolom, znači ja to plačem. Je... Ja plačem. I onda plakanjem dođeš do cilja? Pa ne dođem, što je najgore, džabe plačem. Za našu publiku, sada ovog trenutka na portalu hype.tv.rs neka idu odmah sada jer je izbačena najnovija anketa, a nas zanima vaše mišljenje. Da li ste imali ikada vi neku situaciju sa porokom u kući i glasajte. A ja jedva čekam da vidim kako će biti rezultati. Rezultate čitamo i gledamo da li znači, da. Imate nekog koji je imao probleme sa porocima ili da li ste sami vi imali probleme, tako da odmah na hype. To je nešto o čemu treba pričati malo više. Apsolutno. Da. Sljedeći naslov. Izvini, jel moje dete šugavo? Kristina je otkrila kako se ponaša bivša žena Kristijana Golubovića. To je isto bilo u našoj emisiji. Stvarno su svi bukvalno popadali su. Pa to je sve u našoj emisiji. Nas smo zabranili Kristijanu i Kristini da postoji bilo te drugde. Pa nema familija. Nema šta familija. Da. To si rekla vezano. Da li se promijenilo nešto? Jeste. Jeste. Posle te emisije, znači mi smo... Ja mislim da jeste to. E, pa to je bitno. Znači, uticati na ljude. Nije poenta samo da budeš ovo blizu emisije, da bude skandali, ne znam, vređanja, ne znam... Super, da, super, vam ovo za anketu i to. Da, šaljemo poruku i pouku. Promenilo se, znači, ja ne mogu da vam objasnim koliko sam bila srećna. Dva ili tri dana pre, pošto je Kirilo se rodio 7. februara, a Verici je rođena 10. februara, onda je par dana pre toga Kristijan kupovali smo je poklon i nazvao je nešto pita za veličinu, za neku garderobu za nju, pošto raste, menja stalno veličine. I bivša žena mu je rekla, rekao je Kristijan, volim da se porodim, ne znam da će taj dan da ide kući, tamo ovamo, ostavim sa Kostom pa ću da vidim. I ona je rekla, povedi Kostu na rođendan. Da, Kosta nije otišao zato što je bio bolestan, znači poludala sam. I jesam, izašla sam kući 10. i ostala sam kući i rekla sam mu idi na rođendan. On je bilo, kako da to ostavim, ono, sad si izašla iz bolnice ove sekunde, nema veze, idi. Ostala sam kući, otišao na rođendan, ali to mi je ono bilo wow. Tako da pretpostavljam da u budućnosti kad bude Kristijan išao da će moći. Znači ja sam potpuno nebitna i naravno da nije normalno, niti treba ja da sedim tamo i da idem šta da pijem kafu, ne kapiram. Ne, pa dobro, nije to ni prirodno. Nije prirodno, naravno. Super ako bude tako, ali nije prirodno. Prosto, razumijem. Mislim, meni bi bilo jasno tako da bi meni bi kapilo okej, okay, ja bi se spretavila. Pa naravno, ali gledaj, te neke stvari... Ali nisam ja povređena u toj priči. Da. Deca ne treba da pate u tim situacijama i to je to. Apsolutno to kažem. I ovo mi je bilo toliko wow. Je bilo ti žao i što Kosta i sad Kiril ne mogu da se budu sa sestrom, da ih ona kao starija sestra i... Pogotovo devojčica, znate kakve su prema braća uvek, znači to je nešto posebno. Da, ti to znaš. E sad ovako, mnoge je onako šokirala ta neka sasvim, pošto mediji tako vole, prvo je nas dve kao novinar i kad smo radili na portalu, volim da vraćam te neke stare vesti pa kao podsjetimo. A to podsjetim, uvod te podsjeti da želiš nekoga, zbog nekoga na robiju, dobro. E ovako, Kristijanova izjava. Kad smo do pouka i poruka. Da, Kristijanova izjava. Sa Ivanom sam venčana u crkvi jednom i zauvek. I za 100 godina ću o njoj misliti da je najposebnija osoba u mom životu. Da bismo se crkveno razveli, treba patrijarh lično da nas rastavi. A ja na to nikad ne bih pristao. Kristijan se razvodi. Da li je Kristijan dalje oženjen? Mislim, nije kao smešno, Bože, oprosti mi. Bože, oprosti mi. Šta? Kristijan je oženjen u crkvi u Nemačkoj i pisali smo, konsultovali smo se sa sveštenim, to je jasno konsultovala. Čistka. Pa ne, zato što... To ću ja ti daš. Meni, izvini, mi tad nismo imali dete, on je tek izašao iz zadruge. Izjava je van svake pameti, to je prva stvar. Ok, ako si ti mene smatrao za avanturu, naravno nećeš da rešavaš crkveni brak ili kakav god, ok. Ali, mislim, koja je to priča? Prvo, kakve veze ima patrijarh? Nema nikakve veze.
dezinformacija potpuno. Sveštenik je rekao, sad se to sve digitalizovalo, pošalješ mail u crkvu. Pošalješ mail, da dobiješ izvod iz knjige venčanih, odeš ovde u crkvu koja ti, uopšte, kako se već kaže, parohije koja ti pripada, kažeš da hoćeš da se razvedeš, popuniš formular, razvedeš se, doviđenja. Da, je, mislim, nije kao baš najlepša stvar na svetu, ali dobro, okay, da se razveo. Hoću da krstim decu, hoću, ne čekamo taj izvod da stigne. Tako da nije mi se bunio sekunde, hoću da krstim decu, rodila sam ti dvoje dece, najbolje, pa ne, idi venčati opštinski sa nekim i kao, ja sam Verena, kao super, ne može. Da. Ja sam bila u fazonu da se venčamo crkveno, sad kad budemo krstili decu. Ja, pa dobro, moramo da pravimo, ne želim ništa da pravim. Ja uopšte nisam u tom fazonu, znači ne želim ništa da pravim. Hoću da odemo na taj Bali prokleti već jednom i to je sve, znači ne, mama, tata, ručak. Pravimo, pravimo. Pravimo. Okay. A čekaj, ajde da mi kažeš koliko se situacija promijenila od ove izjave, Ivane. I da me vara i prevari dosta više, on će uvek viđati Veru i mene, kad god poželi. On mene zna i ja njega, mi život dajemo jedno drugom. I da se zaljubio i da me je prevario, to ne znači da nas nikad više neće vidjeti. Vidjet će nas kad god poželi. To je izjava sa farme. Da, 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 ali evo, sada iz ove perspektive, koliko je ovo... Istinito. Pa da, mislim, ona tad nije mogla da zna šta će se dogoditi. Da, pa... ajde, bit ću realna, nije istinito zato što on nije mogao da viđa Veru par mjeseci. Ali dobro, mislim, Kristijan je negdje bio u fazonu, ona jeste teška, ima principe, povredio se me tamo ovamo, ali bit će joj krivo, kao dobra je osoba, bit će joj krivo što je to uradila, mislim, tako nekako se i ispostavilo. Eto, mislim, to se prepozna. Hvala Bogu samo da... Znaš šta, u principu nećemo ni da zalazimo nešto mnogo tu, zato što sada... Da, nije ni primereno šta ima ja, ali ono površno što mogu da kažem i što jeste, samo hvala Bogu da je to rešeno. Hvala Bogu, tako, i da je to rešeno i da je sad kako bi trebalo, da je zdrav odnos zapravo. Sljedeći nastup, Kristijan je nedavno dobio još jednog sina, a sada otkriva kako se osjeća. Ja sam rob nespavanja. Jesi to rekla sad što si pominjala da je ekstremno uključen i da si oduševljena njime? Jeste, kažem, toliko sam pozitivno iznenađena. Izvini, samo, ja pravo da ti kažem, sam rob nespavanja i kada ne mogu zbog njih da spavam, nekako sebe nateram da znam da je najviša obaveza i da treba da budem budan. Pa, sad ću ti kažem, meni je noć kritična i ako se probudim noću i jedno, meni je to, znači nisam ni zaštitna ceo dan, a on noću, sad se klopi, znači ovo najnovije, kao najnovije dete nam, hvala Bogu, spava kao top. I ništa, ne smetio mu ni zvukovi ni bilo šta. I onda Kristijan njega odnesa kod sebe u dnevnu sobu i drži live kao kad treba damo flašicu i oni su ratni drugovi celu noć. I onda ja u principu, da noću stvarno Kristijan uopšte ne spava, ali ja gledam nekako nateram ga da ode u krevet ujutru, ja onda zvedem Kostu u vrtić, preuzmem malog i to je to i onda je tako... Na smenu zapravo. Na smenu, da. Ja, dobro, to je okej skroz. Jeste. Mislim, meni ne bi značilo ništa da spavam prepodne, ja moram da spavam noću. Da, da. A ko kuva? Mama. Kao glupo. Ne, mama. Mislim, ja obožavam da kuvam. Inače, da, sad pošto smo na režimu ishrane, ja kuvam. Izvinite, molim vas, vidiš, zaboravila sam. Da, da, zaboravila. Ja nam spremam, da, zdrave obroke, što nije nešto ni zahtevno. Mislim, ja generalno volim da kuvam. Najbolje znam da mesim, ali to sad nema. Mislim, žao mi je. Kristijan i Kristina Spalević pretili prodavcima u tržnom centru, vrištali sve snage i jezivo ponašanje ostavilo sve prisutno u šoku. I sad, ja kad sam vidjela to, ja mislim opet neka krađa ili ne znam nešta. E, slušaj ovo. Ovo je neki svedok. Kaže, ona je počela da viče, preti i da histeriše. Radnici su pokušali da je obuzduje, ali ona je terala svoje. Bila je zaista neprijatna i neprimerena situacija. Potom je razgovarala telefonom, slušaj ovo sada, i zaposlenima poručila da stiže Kristijan. Tako je bilo. Kristijan je stigao i ja mu je počela da se bahato ponaša. Kako si rekla? Sad ćete vi da vidite, ajde kako. Slušaj, molim te. Ja da sam nekad u životu. Ja, znači, znam da budem skandal majstor sama, ali nikad u te svrhe. Evo sad ću nešto objaviti. Ja sam u stvari veći deo života, to se sad zato tako dešava, veći deo života nekako neko mi nešto uradi i ja opet kao prećutim i ne kažem to tako otvoreno. Nisam znala baš za sebe da se izborim.
posvaćam se kući kao s mojima i mi kažu, a nama možeš da kažeš što tamo negdje ne možeš. Takva sam bila. E, to se promenjalo. Ne sa dolaskom Kristijana, nego generalno sa sazrevanjem, kad sam videla koliko ima loših i bezobraznih ljudi, onda sam samo na bezobrazluk počela da odgovaram bezobrazlukom. Šta se moram da izbrišam konkretno celu situaciju? Ne bih verovala ikada da bih stvarno istina sam pozvala Kristijana. I ono, kada gledam samo sebe iz druge perspektive, jer vidi ti mene kao Kristijane, kao imam ja. Zato sam rekla, imam sad leđa, znaš, sad mi je kao super, imam na koga se oslonim. Došla sam da kupim pantalone njemu sama, sa stomakom do zuba. Znači, ja sam bila možda 20 dana pred porođaj. I dolazim, to je bilo u Beocentru, i dođem ne znam, doći kao da reći ću, u Pull&Bear-u sam bila, i dolazim da kupim pantalone 2XL. To jest, bili smo prvo zajedno i on vidi da nema taj, da nema 2XL, da ima XL, proba ih, malo su mu onako više kao helanke, ali ono, generalno mogla bi kao da se razvuku. Ide mu s frizuricom. Ide nekako s frizuru zelena. I uvek uzima taj isti model pantalon da najviše voli da nosi. I on je otišao, ja rekao, ajde da dođem sutran, da mu ipak uzmem, nisam nigde našla, da mu uzmem taj XL, pa ono, sredi, razvučit ćemo ih. I dolazim, devojka mi, sad ću ti kažem, da. Iznosim i ja pitam je li imate, da, imale su rupu. I kaže mi ona, da, donesem nove, ako ima magazin, kažem donesi. I ona mi donosi, tražim XL. Dolazim kući i vadim pantalone u celofanu, zapakovane su, XS. Znači, kad je izvadio pantalone, šta se meni u životu dešava, ja sam baks, ja ću da umre. Kreću drama. Drama kreću. Znači, ne bi bilo drame da... I ja kažem njemu, ja kažem njemu, rekao, ne mogu da skapiram, brate, a nikad ne čuvam račun. Zašto? Zato što došla sam da kupim pantalone koje znam koje hoću i tražim ti veličinu koju hoću. Šta će mi račun da skupim milijardu računa, brate, kao debil, ne čuvam. Sebi, kad pogrešem veličinu, nikad nisam menjala. Ne čuvam račun iz tog razloga. Ja samo čuvam račun za tehniku, ništa drugo. Isto, znači, za garderobu kažem ti, sebi kupi malo ili veliko, ne menjam, dam nekome, mrzim, brate, jednostavno me mrzi. I ja dolazim i kažem, izvinite, da li možete... U tom sam poslu bila, znam da možda nađeš kopiju, brate, računa, možda vratiš kameru. Izvinite, molim vas, ja sam ekstremno ljubazna osoba i to svako ko me upoznao ovako generalno zna da nisam ni frustrirana, ni bahata, ni bilo šta drugo. Baš zato mi je krivo da mene neko tako tretira. I ja kažem, vaša koleginica je pogrešila, dala mi XS pantalona umjesto XL, nemam račun zato što znam šta sam kupila, znači nije do mene, prosto do nje je. Da li možete zamenite sa stomakom do zuba? Ponovo napominjem. Kaže meni, a pa može, može, ali dođete za jedno 15 dana. Mislim, ja u bolnici, može, kao, mi moramo to šaljimo. E, onda se zvala Kristina, rekao, sad ćete da vidite. Ne, onda sam rekla, molim vas, trebaju mi pantalone hitno, nije moja greška, nisam mogla čuvam račun, mislim, ne kapiram zašto ne možete izvučati kopiju računa. Šta je to toliki realno problem? Nemoj da me, mislim, ono. I ona kaže, ne mogu. Kažem, dobro, možete da pozovete menadžera. Znam da mi je dovela menadžera, da bi menadžer sigurno učinio jer imam stomak do zuba. Napom kažem, devojko, ne mogu da hodam, brate, non streo, dolazim 100 puta. I onda si zvala Kristina. Nisam još zvala Kristina i dalje je bila bez obraza. Rekla mi je, ja sam menadžer. Ja sam videla da je piše pozadi staf. Ona uopšte nije bila menadžer, slagala mi, nego namjeru nije. I onda si zvala Kristina. Onda sam zvala Kristina i rekla, i ovaj... A čekaj, ja sam im rekla, sad ćete vidjeti vidjeti. Nisam, samo sam rekla, Kristijane, da čuju kako ga sam. Aha. Znači, to je bila moja jedina zloupotreba, pa mogu nekad. Dobro, zloupotreba položaja. Zloupotreba položaja. I onda je on došao i rekao... Bože, ne mogu. Šta ste mi dali helanke? Znači, kao da... Jao, ne. I onda kao, pa, rekla sam vam može kao za 15 dana. Kaže, za 15 dana? Važi. I okrene se i oborio je raf jedan, zato su to i pisali. Oborio jedan raf i jao, Bože, udario mene u nogu, mene blam. Nisam, ono, pokajala sam se u sekundi što sam ga zvala. Znači, kao osjetljiv jedna trudnu ženu. Znači, baš sam se pokajala posle toga, ali mnogo su bili bezobrazni. I da, ja se vratim ponovo namerno. Zad ja malo tebe da čačkam. I ponovo kažem, dobro, ajde da zamenimo, ne znam ja šta. E, kaže, sad ne možemo. Ona je dalje bila bezobrazna, ti ne možeš da shvatiš. Kaže, dođi sutra, trudnoj ženi. Ali nije to sramota. Kako tebi nije sramota? I onda mi je rekla, to ste mogli malo prije, mi kažete, ovaj incident je prijavljen policiju. Kažem, izvini, molim te. Jesi ona mignula? Znaš, ono, vidjet ćemo se mi to. Pa trudna žena kad namigne. Pa nekao da, izađe ti kao čmičak. Da, samo namignuš i kažeš... Ona je bila bezobrazna i uopšte ja nisam bila bahata. Da sam se borila za svoje trudničke prava. Kristijan Golubović tvrdi da je imao intimne odnose sa Gocom Tržan. Ona povukla drastičan potez. Da li je istina da je Goca tužila zbog toga? Jeste. I?
Pa nemam pojma, videla sam tu tužbu, s tim što, da se razumemo, ima jedna caka, Kristijan nije tvrdio ništa. Mrzim kad to radi Kristijan, bilo što je slično tome. Osudila sam ga 100 puta, znate to čak i onda... Stani, a zapravo je to bilo tokom svađe Ivana i Kristijana. Tako je. Tužila ga, da ne znam koliko ono novca navedeno kao za uvredu časti i to. Ne, pa mislim, možda sam propustila nešto. Taj snimak sam gledala baš kad je rekao jesam ti gocu. Da li je poslao nešto pričao, ne znam. A uglavnom nije važno. Uglavnom, da li je spavao sa gocom tužen ili ne? To je znači u afektu. Rečeno je u afektu da bi nekog uvredio, tako nije, stvarno tako. Pa ne znam. A ne znaš? Da ne znam. Pa i ja pitam glupo. E da, sad kad kaže ne znam, ne znam, ne znam, kao da pokriva nešto Kristijana. Tako mi deluje. Ide priča za Aneli da je pričala da je prenosila kofere preko granice. Ne znam, 1 000 000 evra je bilo valjda tu. I da neka priča da je to bilo sa tim nekim njenim momkom. Da li bi ti nosila kofere zbog Kristijana preko granice? Naravno. A i ne bi pričala o tome na televiziji? Apsolutno. Pa daj, mislim, ali sve, baš, izvinite, nemoj me hvataš u klopku, zašto da ne? Da, da, razumijem. Da, da, razumijem. I besplatno, a ne, a kamo li da... Mislim, herca imam, hvala Bogu. Volim ga, hvala Bogu, tako da, mislim, apsolutno nisam za to. Ako neko Kristijana sputava od bilo čega lošeg, to sam ja. Ali, ne daj Bože, za ne daj Bože. Ne daj Bože, ali neko krajeva rađaš armiju, tako da, bez brige. Ima ko će da nosi kuru. Pa imate i onu pašu. Pa je rekla mi je moja astrologkinja da neću biti ni sa kim posle Kristijana. Svarno? Da. Znaš da će da živi dosta. Možda da se tako pati. A ti rekla koliko će da živi Kristijan? Nisam pitala. Pa ne, vidi, poznajući tebe, ako nećeš biti ni sa kim, znači da će onda živi... Misliš, sram te, bilo. Pa nije to, nego će bez... Znači, hoćeš da kažeš da sam nisko morao? Nisko moralna? Da, lepo bilo. Lepo bilo. Ja sam se po i ja sam mislila, Kristina, izvini mi se. Biće ono, Kristina više nema, Kristina plaća u dnevnoj sobi, samo se pali kamera. Neće ona niđe. Neće ona niđe. Šta pa, nije on za džaba čoveče dom podzemlja. Da. Ajde bre, prestanite, sram vas bilo. Da, dosta više bre, sram te bilo bre. Ovo nije između dve vatre bre. Nije, nije, davno između dve vatre, show bliz. Poslednje pitanje, sada da vratiš vreme, da li bi izabrala karijeru pevačice ili karijeru majke? Majke. Ili ljubite majke. A žališ za nečim, ono kao, e, da nisam to, mogla bi sad bi bila ovdje ili onda? Pa nedostaje mi pevanje. Nedostaje mi pevanje, iskreno. Ne znam da... Si zaboravila da pevaš? Pa to sam ne zaboravila, tako je bicikla. Pa da vam kažem, iskreno, ja nisam kao neki... Ja sam svesna svojih vokalnih mogućnosti, ja daleko sam od... Kakve vokale danas imamo na sceni, to je ludilo, ali to nije presudno. Imam sluha, pevam dobro, nikada ne falširam i meni recimo leži eksiju ili tako narodnjaci nisu za mene. Pevala sam ih, ali ono nemam te trilere. A koju pesmu voliš ovako da pevušiš? Nema sve, ćeš me teraš da pevam? Ne bre, pa nisam... To su mi najgluplje emisije. Ribnu čorbu svaku pesmu, znači to me svaki dan pevam kosti, on non stop igra. Znači dete samo igra, otvori oči, ovako digne ruke i ovako radi. I ono, upalim zvučnik, mikrofon i pevam ceo repertoar, sve karaoke od riblja čorba, znači sve moguće. I volim Lukas ove pesme, znači volim muške pesme i Lukas mi ovako leži, top, top, top. Kako ti se sviđa Pokidan? Sve je fenomenalno. On nema promašaja, što se toga tiče. Stvarno, ja mislim isto. I to volim da pevam i nikad nisam pevala nešto wow, ali nikad nisam došla u neki klub da nastupam da me nisu zvali ponovo. I to mi je bilo dovoljno da znam da radim ekstra i da pravim nenormalno dobru atmosferu. I eto, fali mi možda malo onako zbog samostalnosti neke. Uzimala sam i dosta novca stvarno i sve to. E sad, trebalo bi mi sigurno, nisam zaboravila da pevam, nemaš da zaboraviš da pevaš, ali sigurno bi mi sad brže pukao glas, ispao sam iz treninga i ostalo. Ali sam razmišljala da krenem uskoro na časove pevanja, krenem ponovo, pa i ako budem pevao, ako ne budem, svakako ne može da mi škodi. Nikad nije kasno ni da si ti mlada i možeš da kreneš sad kad se otvarila kao majka, da kreneš u karijeru, na primjer. Apsolutno, ali da se razumeme nešto drugačije kad si tome kao devojka, kad nemaš partnera, apsolutno. Drugačije se ti osjećaš, drugačiju ti slobodu imaš. Ja bih sad morala, znači direktno, da bih radila onako kako bih ja želela i trebala, ja bih morala da odem negde nastupam na bini, da nemam kontakt toliko sa gostima. Mislim, realno pričamo, u horu. Da. Sram te bilo. Šta ti meni da? Naša me žena! Mogu vam horu u crkvenom. Kakav hor? Da idem u hor crkveni. Ja kažem u horu kao tu pristane zašto si u braku sa Kristijanom Golubovićem. Ona p***a
Kristijan i crkva. Je li tebe Kristijan platio, izvini? Škje, škje, nešto mi šuška. Ne u horu, ali da ne možeš da pevaš, brate, u kafani. Ne, da ideš, možeš. Pa ne možeš zezati. Ne, to ti kažemo, ne pokažemo horu. A to da bih išla sad na binu da mi neko... Znaš, Kristijan izlazi na binu. Prekidaj, gotovo. Završeno. Ajde, kući. Kući. Koliko poznatih žena je startovalo Kristijana dok je s tobom? Poznatih? Da. Pa mislim, ja nisam primetila ništa. Dok je bio sam. Nikoga ne startovalo? Pa možda, sigurno kad nisam ja tu, mislim, možda. Da, ali ne znaš da su neke poznate ličnosti? Ne, pa samo ono što sam gledala kao u... Posle toga ništa, ja? Ma ne. Gde sme? Možda jeste, kad ode nigde misli, pa ja ne znam kako... Ovo je žena koja rađe... Znaš što ona zapela non-stop, da ja pevam u horu, da... Što ona rađe? Zato je predstavljam kao finu ženu. Da možda pevaš u horu. Ako je predstavljaš, znači da nije fina. I onda, čekaj, molim te. I onda non-stop potencijala me Kristijan Vara. Jel ona zna nešto što ne zna? A ti znaš što mi ne znamo? Da je Kristijan Vara. Vara? Ne, nego znam da mu je do života. Idemo na poslednju rubriku za večeras. Show Blitz. Naša posljednja rubrika koju svi obožavaju, koja je nekako najopasnija, znači 5 brzih pitanja. Na jedno pitanje pritiskaš taster, znači dajemo ti pravo da ne odgovoriš i time završavamo emisiju, odjavljujemo, pozdravljamo se s tom i zahvaljujemo ti. Da li si spremna? Ali to onda, ako neću da odgovorim, onda kao glavno mislim sve kapiraju da dobro ide. Prvo pitanje, da li je istina da bivša žena Kristijanu i dalje ograničava vidjenje ćerke Vere zbog tebe? Je li treba da odgovorim? Da li ne? Ne. Znači, odgovaraš se da ili ne. Ok. Da li je istina da si u svađi sa Kristijanovom familijom? Ne. Mislim, ne. Odgovorit ću. Da li je istina da je Kristijan još uvek oženjen? Pa dobro. Ok. Neka bude tako. Ovo je prvi put da neko na trećem, obično na petom pritisnem. Jo, nije. To odlično. Ali čekaj, to samo znači da nećeš da čuvaš preostala dva. Preostala dva su možda bila... Kristijan je odabrio tebe. Ne, možeš sad gotovo. Ne, možeš sad gotovo za gotovo. Prošao brzi voz. Prošao brzi voz! Hvala ti puno što si izdvojila i vreme. Bila naš gost. Nama je uvek veoma drago da se vidimo, da pričamo tako ko na kafi. Vidimo se sljedeći put kada budeš ponovo se porodila. Žalim se. Kakvi su planovi? Šta sad radite? Od čega živite? Od čega živimo? Od ljubavi. Pa to je za novu emisiju. To je za novu emisiju. Je li dalje na TikToku uzimate novac? Uzimamo, da. Da. U prošloj emisiji je bilo baš ono haos. Da, neka čak i grdni Kristijan kad ga mrzite ulazi. Mislim, zašto da ne? Ko, moram tako da kažem, ko sve zarađuje, realno ne zaslužuje. Ti si bar uvek pun priča i svega, uvek si interesantan. Po Facebooku, brate kako zastarala mreža, po Facebooku si držao ono po 5 sati live-ove džabe. Zašto da ne? To da. I to se kod mene naračuna ide sešta. A kako, sad za kraj, kako komentarišiš to što se priča da su to kao prosjeci, da se to prosi po TikToku? Da Bog da svako prosije tako. Sediš kući i snimaš i pričaš. Želim svima stvarno. Ali da je, nije svako Kristijan Golubović da imate toliko tema da priča. Nije, ali na TikToku generalno, eto još jedan savjet za ljude. Morate imati samo nešto specifično ili da budete... Kristijan Golubović. Kreten. Ne, Kristijan. Kako sam vas to poklopila, sram te bilo. Sama si napravila. Opet sa tebe sram bilo. Ne, da budete interesanti, provalila sam da najbolje prolaze ili tako neko ko je poznato lice ili neko ko se generalno glupira ili je po prirodi lud. Mislim, ali može, može. Ili ako ima dobre grudi. Dobre grudi? Da, ili dobre noge. Evo možete, na primjer, vi bi ubile pare. Dobro. Probajte. Hvala ti puno što si bila naš gost. Je li ti bilo lepo? Je li nam zameraš nešto? Ja u horu da pevam. Sram te bilo. Zamera, horu ti je zapamtila. Sad si se porodila, sad si... Ne, kao ja kažem da bini kao horu, pa da, kao sprdaš se samo. Dobro, evo idemo u kafanu, evo vodim te ja u kafanu, može? Može. Ali obećavaš ili pevaš? Hoću. Dobro. Hvala ti puno. A naše gledalce bismo podsjetile da nas gledaju svake subote u 18.00. Ukoliko niste ispratili večerašnju emisiju, uvek možete da je pratite u repriznim terminima. Također se družimo i na našim društvenim platformama Instagram, Facebook, TikTok. I ne zaboravite da pratite najekskluzivnije i najnovije vesti na našem omiljenom portalu Hype.tv.rs. Ostanite uz nas. I ne zaboravite... Ajde, to ti kažeš za portal. I ne zaboravite da pratite ekskluzivne, brze i najšokantnije vesti na najboljem portalu Hype.tv.rs, gde vas očekuju...
I ne zaboravite da pratite najekskluzivnije šokantne vesti kao i najnovije vesti na našem portalu hype.tv.rs koji u svakog trenutka ima nove vesti i sve ja ne znam zašto. Ja ne znam zašto to pričaš. Da kaže ono, kako kaže ono, slatko je. Šta? Voće, zabranjeno. Da, ne. Zabranjeno voće najslađe. To ste li kažeš? Aha, da. Kao ja sam se doživjela. A čekaj, kako sam došla na temu ovoga što sad pričamo? Ja sam ti pitala, da budeš iskrena, koja je najgora scena koju si doživjela kockari? Kad smo kod žvakanja, vi ste dosta toga prošli, dosta toga si, što kažeš, morala da progutaš i tako dalje. Istina kao. Da, kao da si više gutala. Stoko jedna. To je majka dvoje dete, došla u plavu.